I pozdrav ljudi! Dobrodošli u novi klip na mom kanalu s Tejovom, Jurketovom. Kad ćemo više da krenemo? Ble, registruj se. Četiri, 3, 2, 1. Šta je ovo ljudi, sve što ja uzmem u ovaj drugi klip? Evo mi skills. Mrš dole. Dobro, nekog drugog ćemo da oteram. Ko da me briga. E tako vam se ljudi skače. Uvijek skačete ko ja. I pazite kad idete ovo da ne upanite u mrežicu. Ili ako ste baš jako ojačani, namjerno upanite. Dun. Tek smo krenuli, ja igram kapu. Ovo je meni inače omiljena mapa. Zato jer ovdje gdje god kreneš, nađeš Irona dijela. Evo ljudi, evo odmah prejake stvari sam dobio. Uzmem ovu sjekiru. I ovaj... Malo primijetio. Šta je ovo? Pitam se. Šta sam vam rekao? Zabravi hlapis da klepim. Dobro, ovdje nema ništa. Samo sam uzeo za neke gluposti. Ovo je najčešće što sam već stvorio. Evo, ovdje nisam bio. Dobro, muka mi, evo, evo. Vidite ovo ljudi. Pa mene neko zeza. Znam ja Iron sjekiru. Kod ja već očao. Samo siđe, smiješ li? Samo nek neko siđe kod mene, nek dođe. Da se pobijemo bre. Meni inače pomaže kad imaju ovakva neka imena. Ja samo idem pod njih i izađem na kraj. Ljudi, ne znam ko da doprem do onoga, ne znam, jer kad ne znam kako je obučen. Pošto imam jako sjekiru, mi ćemo ovako. Dolje malo lapisa. Efekti. Sharpness 1 ću uzeti. Što je ovo bre? Dobro ljudi, zamalo slučajno da je čutam pogrešnu stvar. Ja nisam primijetio. Efekti, smite, ovaj. Jel me neko zeza ljudi? Unbreaking. Iako to nije za ovo. Nemam blage veze. Zašto sam uzeo Unbreaking? Ko neki ludak koji stavlja Unbreaking na sjekiru. Ljudi, upravo vidim izlaz odavde. Zato dobro jutro. Pitam se gdje si? Ovaj lik je ladan nekako ispod lave.
Oh shit, hoće nešto da enchanta. Nema veze, idemo mi gore. Što ono imam? Nice jump. Ne mogu, što imam novo. Majte jedno. Unbreaking. To ljudi, evo ga opet. Ne. I već imam kameni mač. Sad ćemo sve ovo da izotvaramo, ovdje nema ništa što mi treba, samo dijelo tražim. Šta je ovo ljudi, nekakvo dijelo? Šta bježiš? Dolazi vam, možete uzmem taj prsluk. Evo ga ljudi, evo ga. Evo prsluk. Su meni sve stvari nestali. Boli me ljudi, šta mi se god dešava ovdje. Šta me briga. Čekaj malo. Pa imam ja jače. Ljudi, ova sekira je stvarno jaka. Možda i uspijemo nešto. Ljudi! Šta sam ja upravo uradio? Sve ću ovo da pobacam ljudi. Samo mi je cilj da nekako... Nikako ne dolazim do prosluka ljudi. Ne! Šta se ljudi dešava? Onaj tamo me nervira. Idem da uzmem moju sekiru. Stvarno, evo, otići će mi prosto bolje da sam na njega. Šta on neće zbaci lep? Šta se ovo dešava ljudi? Idem ljudi. Šta se dešava sa mnom? Oh my god. Oh my god. Bit ćemo prvi. Idemo bre, ljudi, prvi smo. Ja sam kralj deathmatcha. Ljudi, ja sam kralj, ja sam pobjedio. I ok ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio klip, lajkujte i prijavite se na kanal. I vidimo se u sljedećem klipu. Poz.